Olalveraš meker, udaraš čežnju, a? Mala tamo vene, a ti kuliraš pored reke. Ali još tamo? Tamo je. I onaj mrsomut babun. Kako me on nervira, kako mi ide na živce. Što? Šta ti radi? Ma nije me ništa uradio, znaš. Nervira me, brate. Nervira me, faca njegova me nervira. I priča, brate. Njujork taj, jeboga njujorski. I tupe, babunsko, crveno njegovo me nervira. Znaš, teo se ja njega bijem još u srednjoj školi. A što nisi? Jebim još, on trenirao karate, ja sam trenirao basket i folklor godinu dana. Mislim, glupo je da se zalećimo. Ima rezone. Pametno, da. I šta kažeš, nabacuje se, a? Nabacuje se. Nešto kao. Nešto je priča pre Zagreba. Te seljačke fore. Samo mogu ti reći, mala ga kulira, ne jebaj. Pa normalno, brate, znaš, ona je pametna devojka. Mislim, otišli su zajedno, ali ne verujem. Gde su otišli zajedno? Pa nemam pojma. Otišli su zajedno? Mislim, otišli su, ne verujem da će da smuva, tvrde je malo. Ložiš me. Kaži da me ložiš me, a? Pa malo. A da, jebote, nemoj da me ložiš, jebote. Pa nemoj, jebote. Znaš koliko sam ja bio zaljubljen u njoj? Znaš koliko sam je voleo, brate, svi su to znali, znaš, čak i usrana babunčina, jebote. Ti, čoveče, smuvamo se mi na ekskurziji. I taman, znaš, vratimo se u Beograd, i taman, jebi ga, onda počelo sranje i ona zapali. Ja posle saznam da se baba u njoj nabacio baš kad je trebalo da krene. A zato ćemo se Kevina jebati kad. Znači, ja posle nje uopšte nisam mogao se zaljubim, ali znaš, ne mogu. Pa i nisam se zaljubio od onda. Nikad. Svako ima svoju Mariju. Pa ti, Sanja? Ostavit ću ti auto kod Krljina kafića sutra, da ti se nađe ako ti krene s mamom. Viš da će krene? Mora da krene. Mora bar jedan da preplija.